Na bojnom polju zvanom život izgubila je neke ljude za koje je mislila da će uvek biti tu, kao što je ona bila za njih. Međutim, kako najteži trenuci u životu uvek dovedu do toga da oni pravi ostanu uz nas, tada nije sve izgubljeno. A ono najvažnije jeste da se dobije bitka zvana život, navodi Olivera Šutulić, autorka monodrame Pričala mi Tiki, koja je inspirisana upravo životnom bitkom koju je autorka proživela i preživela. Tiki je, pa recimo da je ona srednjih godina i da je tako prošla kroz težak period njenog života, da je bukvalno od momenta kad se udala pa nadalje ima muža koji jedino je u stvari muž, razume. To jeste najvažnije, ali verovatno je zato i opstala uopšte, što je muž i u braku na kraju krajeva, pa i u životu prošla kroz sve te situacije, jer imala razumevanje koliko je bitno i važno kad imate nekoga ko vas razume. Pa i to tim ženama, ako ih neko ne razume, onda ništa. Pozdravimo se pa idemo dalje, što da kažem. Mislim, znači, velika je stvar imati partnera koji vas razume. A sve su te žene sa kojima sam ja pričala imale to. I prošle kroz pakao, ali su prošle i dobro su. Ima i mene i drugih žena, i moja i još neke žene koje su prošle kroz neke situacije, od bolesti pa kroz neke životne situacije, tako pričati gdje se jedna žena, Tiki, ona mi je pričala, a zapravo to više žena. Prosto želim da se čuje, priča postoji, priča je o ženama, generalno ide kroz priču jedne žene, odnosi se na mnoge žene koje su imale probleme zdravstvene, a ipak ostale dobre. I nepravde u životu doživele, i zdravstvene probleme i sve, i ipak ostale onako kako treba. I zato i postoji monodrama, jer mislim da nije bilo dovoljno jako to što sam napisala priču, prosto mislim da je ovo način da se bolje čuje. Vođeno je onako kroz jednu lepu priču jedne žene koja tako priča kao ispovest neku svoju i tako. E sad dečju poeziju pišem, ja pišem i jednu i drugu upored, ali imam bajke napisane, ali eto, ne može, ovo mi je bilo ipak nekako važnije. Prosto mislim da je ovo upravo zbog ovoga što ste vi rekli, ta neka poruka ženama, jer uprko svemu nekako mi žene budu zapostavljene. Nije ovo, mi smo u 21. veku, ali mnoge nepravde prema ženama oko sebe ja vidim i kao i svi što primećujemo, i onda prosto imam potrebu da u ime eto tako tih žene koje su prošle kroz ove situacije ovdje u kojima piše, ovo je samo delić. Svesno sam izabrala monodramu, jer mislim da je to zaista pravi način. Bilo mi je, ne znam, ja, predlagali su mi, hajde da napravimo, ne. Mislila sam da to kad priča jedna žena, mislim, ona žena koja, naravno, ja nisam ta, nego ona koja to zna da ispriča, da će ona to da ispriča onako kako treba. I da to ipak drugačije kad slušamo, mislim kad se čita, zato sam izabrala da to bude monodrama kad se čita, to je nešto drugo. Ali kad vam neko kaže, priča lice u lice, to je drugo, onda ga slušamo i onda to onako nekako i preživimo. I kad dođemo već da slušamo, onda nas natera da ga odslušamo, mislim, do kraja, da, i onda je to drugačije kad se nešto čuje. Sve mudro, životno, smisleno, iskustveno, rekli su mudri ljudi, odavno. Sa druge strane, život može biti jednostavan. Zavisi kako, kada, kome, možda i zbog čega. Bilo kako bilo, kada se nađemo tu, nemamo kuda. Trajimo, živimo ga. Od Boga je svakako. Ljudi, i oni su tu, da nam pomognu ili odmognu. Zavisi od ljudi. E sada, da li su oni samo oblici ljudski ili ljudi, ljudine koji su vetar u leđa, rane za plakanje, pružena ruka u teškom trenutku koja nam i maramicu dodaje dok i sama briše našu suzu. Zvuči obično, a nije. Čula sam nekada da ne treba čekati dobre karte, već treba igrati sa onima koje su nam učinili.